Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati tekstualne zadatke iz kvadratne načine gde ćemo koristiti diskriminantu. Diskriminanta će nam pomagati da odredimo prirodu rešenja neke kvadratne načine. To je sad da vidimo da li ta kvadratna načina ima realne korene i koliko ima različitih realnih korena. Prvi zadatak kaže odrediti vrednost koeficijenta k tako da ova kvadratna načina nema realne korene. Znači, mi imamo kvadratnu načinu 3x na kvadrat minus 2kx minus k plus 6 da je jednako nuli, ne bi smela da ima realne korene. E sad, da vidimo, kad mi znamo da je kvadratna načina data u opštem obliku ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli. Ajmo da vidimo ove koeficijente. Čemu je jednak koeficijent a? On je jednak ovom članu uz x na kvadrat, odnosno koeficijent uz x na kvadrat, to je 3. B će biti linearni član, a to će biti jednako ovom koeficijentu uz x. Koeficijent uz x je minus 2k. I na kraju imamo c, to nam je slobodan član, dakle sve ovo što je preostalo, to je minus k plus 6. E sad, ako želimo da nemamo realne korene, to znači da korene koje će imati ova kvadratna načina će biti konjugovano kompleksni. Konjugovano kompleksni koreni će biti samo u slučaju da je naša diskriminanta manja od nule. A šta je diskriminanta? Diskriminanta je zapravo b na kvadrat minus 4 puta a puta c i to treba da bude strogo manje od nule. I sad zamenjujemo sve ovo što smo dobili. Dakle, umesto b pišemo minus 2k, pa sve to na kvadrat minus 4 puta, umesto a pišemo 3, umesto c pišemo minus k plus 6, da je manje od nule. Ovo minus 2k kada kvadriramo dobit će se da je to 4k na kvadrat minus, pomnožimo ovde 4 puta 3, to je 12, što množi minus k plus 6, da je manje od nule. Možemo celu jednačinu da podelimo sa 4, pošto ovde je četvorka deljiva sa 4 i 12ica je deljiva sa 4. Četvorku kad podelimo sa 4 ostaće 1, dakle imat ćemo k na kvadrat minus 12 kad podelimo sa 4 ostaće 3, što množi minus k plus 6, da je manje od nule, odnosno imat ćemo k na kvadrat. Sad ovde sve množimo u zagradi sa ovom minus trojku množimo sa minus k, to će biti plus 3k. I onda sa tim minus 3 množimo ovo plus 6, to će biti minus 18 i to treba bude manje od nule. Za početak ćemo to da izjednačimo sa nulom, imat ćemo da je to k na kvadrat plus 3k minus 18 jednako nuli, odnosno k1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat će biti 9, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 1 puta minus 18 kroz 2a, to je 2 puta 1, odnosno imat ćemo k1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus, ovo minus 4 puta minus 18 će biti plus 72, 9 plus 72 to je 81, imat ćemo koren iz 81, koren iz 81 je 9, pa kroz 2, k1 će biti jednako, uzimamo sad oba ova negativna, znači imat ćemo minus 3 minus 9 kroz 2, a k2 će biti jednako, uzet ćemo da ovaj međuznak bude pozitivan, znači minus 3 plus 9 pa kroz 2, imat ćemo sada situaciju da je k1 jednako minus 12 kroz 2, odnosno prvo rešenje je minus 6, a drugo rešenje je 9 minus 3, to je 6, pa kroz 2, drugo rešenje će biti jednako 3. I sad kad smo dobili ova rešenja, vratimo se na našu nejednačinu. Naša nejednačina kaže da to mora da bude manje od nule. Kada će to biti manje od nule? Posmatamo ovu kvadratnu jednačinu, potrebno je da nacrtamo njenu kvadratnu parabolu. Dakle, imamo ovako x osu i crtat ćemo da ova parabola bude konveksna, da se smeje, zato što je koeficijent uz k na kvadrat pozitivan, odnosno tu je plus 1 zapravo, samo što ga mi ne pišemo, tako da će kvadratni način ići ovako, imat će svoje nule u tačkama minus 6 i tački 3, i sve ovde ispod će biti negativno, dakle od minus 6 do 3 je ta naša funkcija negativna, a u svim ovim ostalim slučajevima je pozitivna. Dakle, imat ćemo da je skup k naših dozvoljenih rešenja,
zapravo od minus 6 do 3, ne uključujemo ni šesticu ni trojku. Zašto? Jer kad k bude između minus 6 i 3, ne uključujući ta 2, kad ubacimo bilo koju od tih vrednosti iz ovog intervala u našu ovu nejednačinu, dobit ćemo uvek vrednost koja je manja od nule, a nama i treba vrednost koja je manja od nule da bi diskriminanta bila manja od nule, jer kada je diskriminanta manja od nule, to znači da ova kvadratna jednačina nema realne korene. Zadatak broj 2, potrebno je da nađemo sada vrednosti a, b i c. Ako se zna da je njihova suma 1, a kvadratna jednačina koja je njima određena ima jedinstveno rešenje minus 1. Dakle, prva stvar koju imamo, nepoznati su ti koeficijenti a, b i c. Prva stvar nam kaže da je zbir ta 3 a plus b plus c koeficijenta jednako 1, a sa druge strane imamo kvadratnu jednačinu koja je sastavljena od njih i ta kvadratna jednačina će imati jedinstveno rešenje minus 1. S obzirom da ovo kvadratna jednačina, to će značiti da će imati dvostruko takvo rešenje koje će biti jednako minus 1. Dakle, imat ćemo situaciju da će prvo rešenje biti minus 1, a takođe i drugo rešenje će biti minus 1. I onda ćemo ovde ubacivati, kada su oba rešenja minus 1, to bi značilo da kad se pomnoži x minus prvo rešenje, pa kad množi x minus drugo rešenje, treba se dobije ovo ovde. Mi ćemo ovo da uprostimo, stavit ćemo ovde da je ovaj koeficijent jednak jedinici, nećemo ni da ga pišemo da bi zadatak bio što prosti. Odnosno, drugim rečima, ovo će biti jednako x minus prvo rešenje minus 1 puta x minus drugo rešenje takođe minus 1. Ovo pišem baš prosto, što može da dovede do komplikacije. U suštini, ovde ovo prvo će biti x plus 1 i to će se množiti sa x plus 1, odnosno x plus 1 što množi x plus 1 je x plus 1, pa sve to na kvadrat. I to bi trebalo bude jednako x na kvadrat plus bx plus c. Drugim rečima, imat ćemo ovde situaciju da je ax na kvadrat plus bx plus c jednako. Možete sada, dakle, ove dve zagrade ili da izmnožite svaki sa svakim, ili ako ste napisali ovo kao kvadrat binoma, da to raspišete kao kvadrat binoma. Ajde, ja ću raspisati kao kvadrat binoma, to će biti prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. I sad ovde kad izjednačavamo, dakle, imamo ovde a ovde imamo jedinicu. Znači, koeficijenti uz x na kvadrat su takvi da je a jednako 1, onda će b biti jednako 2, imat ćemo da će c biti koeficijent jednak 1. To, naravno, rešenja koja smo dobili ne odgovaraju ovoj našoj polaznoj jednačini koja kazuje da zbir ta 3 mora bude jednak 1, dakle u ovom slučaju zbir njihovi je jednak 4, tako da nećemo pisati direktno ovako brojeve, nego ćemo pisati kao neku promenljivu, znači nećemo pisati 1, nego napišemo 1k, b će biti jednako 2k i c će biti jednako 3k. I onda zamenimo ovu jednačinu ovde, umesto ovoga a pišemo 1k, umesto b pišemo 2k i umesto c pišemo 1k i to treba bude jednako 1. I sad kad saberemo ovo, 1k, 2k i 1k, to je ukupno 4k, treba bude jednako 1, podelimo jednačinu sa 4, k će biti jednako 1 četvrtini i sad to zamenimo ovde. Znači, a nam je bilo 1k, odnosno to je 1 puta 1 četvrtina, a će biti jednako 1 četvrtini, b će biti jednako 2 puta k, odnosno 2 puta 1 četvrtina, b će biti jednako 1 polovini i c će biti ovde 1k, ne znam zašto se napisao 3k svašta, znači to će biti jednako 1 puta 1 četvrtina, odnosno bit će jednako 1 četvrtini i dobili smo ove nepoznate koeficijente za a, b i c i time smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak kaže za koju vrednost parametra a ovaj kvadratne jednačine ima jednake korene. Ja ću na brzaka da prepišem ovu kvadratnu jednačinu, dakle a minus 3x na kvadrat plus 2x plus 3a minus 11 da je jednako nuli. Ako nam je kvadratna jednačina u opštem obliku ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli, onda će koeficijent a biti ovo uz x na kvadrat, odnosno to je a minus 3. Koeficijent b će biti ovo uz x, to je 2,
i koeficijent 3 će na, c će nam biti ovaj slobodan član, a to je 3a minus 11. Ako mi želimo da naša jednačina ima jednake korene, dakle realne i jednake, to će značiti da naša diskriminanta jednačine mora bude jednaka nuli, odnosno da je b na kvadrat minus 4 puta a puta c jednako nuli. B nam je 2 pa će biti 2 na kvadrat minus 4 puta a je a minus 3 i c nam je puta 3a minus 11, to treba bude jednako nuli. Ovo zapravo možemo ovako većim slovima da napišemo da vam bude jasnije o čemu se radi. Dvojku kada kvadriramo to je 4 minus 4 puta a minus 3 što množi 3a minus 11 da je jednako nuli. Podelimo celu jednačinu sa 4, ovde može ova se podeli sa 4, četvorku kad podelimo sa 4 ostane 1, minus i ovu četvorku kad podelimo sa 4 ostane 1, ali nećemo to pišemo, imat ćemo a minus 3, što množi 3, a minus 11, da je jednako 0, pa sad želimo da im obrnemo znakove, pošto je ovo plus 1 pozitivno, a ovo je negativno, pa pomnožimo sve sa minus 1, imat ćemo da je to a minus 3 što množi 3, a minus 11 pa minus 1 da je jednako nuli. I sad uzmemo i sve ovo izmnožimo, a puta 3, a to je 3a na kvadrat, a puta minus 11 to je minus 11a, minus 3 puta 3a to je minus 9a i imat ćemo minus 3 puta minus 11 to je plus 33 i ovo minus 1 da je jednako nuli. Odnosno imat ćemo da je to 3a na kvadrat minus 11a minus 9a, to je minus 20a, 33 minus 1 to je plus 32 da je jednako nuli, rešimo ovu kvadratnu jednačinu, a 1, 2 će biti jednako, 20 plus minus, koren iz 20 na kvadrat je 400 minus 4 puta a puta c, to će biti 4 puta 3 puta 32, odnosno to će biti 12 puta 32, 12 puta 32 je 2 puta 32 je 64, 1 puta 32 je 32, bit će 384, znači ovde će biti minus 384, pa kroz 2a, to je 2 puta 3, odnosno 6, a 1, 2 će biti jednako, 20 plus minus, koren iz 400 minus 384 to je 16, koren iz 16 je 4 pa kroz 6, odnosno to će dalje biti jednako 20 plus 4 to je 24 pa kroz 6 prvo rešenje, a drugo rešenje 20 minus 4 to će biti 16 pa kroz 6 prvo rešenje, 20 kroz 4 to je 4, a drugo rešenje će biti 16 kroz 6, to može skrati sa 2 i dobit ćemo da je rezultat 8 trećine. Dakle, za ove dve vrednosti koeficijenata, kada je a 4 ili kada je a 8 trećine, ova kvadratna jednačina će imati realna i dvostruka rešenja. To je to za sada, pozdrav!